Poštovani sugrađani, Piroćanki i Piroćanci, magistar Vladan Vasić, član predsjedništva Srpske napredne stranke, nosilac izborne liste, Pirot mjesta da stane, kandidat za gradonačelnika Pirota. Ponosan sam i srećan što mogu da se obratim ovakvom skupu sa ovakvom energijom. Hvala svim govornicima. Ja ću biti kratak, ali imam nekoliko poruka i za vas i za sve ljude koji nas gledaju na televiziji, a znam da nas gledaju mnogi i naše pristalice, a mnogo zanima i one hejtere šta ću da kažem. A reći ću njima nešto. Ljudi, drago mi je što smo mogli da vidimo, a vidjet ćemo i posle mog govora, ovu listu koja će predvoditi Pirot u narednom periodu. Ovo je lista mladih, obrazovanih ljudi. Kao što ste videli, imamo i dosta novih kandidata. 30 novih lica na odborničkim listima koji nemaju nikakvih iskustva u politici do sada. 25 žena. Imamo doktore nauke, doktore lekare, pravnike, ekonomiste, privrednike, ljudi koji se bave poljoprivrednom proizvodnjom, sportiste. Dakle, jedna dobro odmerena lista, mlada lista, spojena sa iskustvom, lista koja predstavlja celu našu opštinu na pravi način. Naravno, ova lista je koaliciona lista. Okosnica je Srpska napredna stranka, ali tu je i Pokret socijalista sa svojim predstavnikom, Partija ujedinjenih penzionera Srbije, doskorašnja desnica i naravno partija, Socijaldemokratska partija Rasima Ljajića. Kakva je bila naša kampanja? Imali smo, a verujte mi, već dugo sam u politici, 23 godine, najbolju kampanju do sada. Kažu da nas ljudi ne vole. A ko je imao hrabrosti, osim nas, da zakuca na vrata svih ljudi i da ih pita i za predlog, i za sugestiju, da čuje kritiku i primetbu, da ih pitamo kako ste ljudi, osim nas. Obišli smo svaka vrata kulturno i razgovarali sa ljudima. Da bi vodili politiku, i da bi uspostavili prioritete, morate da razgovarate sa ljudima. Ne možemo, sedeći u kabinetima, da naturamo ljudima šta njima treba, nego vas da pitamo, ljude da pitamo. Pored toga imali smo jedan dobar call centar sa 80 devojaka koji je pozivao ljude da takođe pita kako su, šta rade, kakvi probleme imaju, šta mi možemo da pomognemo. Imali smo tribine po selima, razgovarali sa ljudima, naravno štandove. Imali smo i druženja, druženja za penzionere, druženja za žene, druženja za naše aktiviste i tako i treba. Politika treba da se vodi veselo i optimistički, za razliku od nekih drugih. Snimali smo i divne spotove. Imali ste priliku da vidite neke od njih. Imali ste priliku da vidite film Šta smo uradili. I pokazali smo naše kandidate. Pokazali smo ih jer želimo da to budu ljudi koji će predstavljati svoje izborne jedinice. I obećavali smo šta ćemo da radimo u svakoj izbornoj jedinici. I dalje nam je ideja i moto asfalt do svake kuće. Ali imamo i dalje ideje za velike i krupne projekte. Kao što vidite, uradili smo i halu, i bazene, i ponosimo se njime. Tu je i fabrika Big Tigar, koja naravno ima učešće i lokalne samouprave, i autoput, i gasifikacija, ali želimo da radimo i druge objekte u budućnosti. Želimo da uradimo i zgradu hitne pomoći, da izmestimo autobusku stanicu, da radimo, kao što sam rekao, ulica do svake kuće, postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda, vodovod i kanalizacija u selima. I oni koji su pričali da nikada u velikom selu neće biti kanalizacije, pre neki dan je počela izgradnja kanalizacije u velikom selu. Ali ono što će promeniti točak istorije u Pirotu, ono što će na najbolji mogući način da utiče na razvoj Pirota i mladih jeste osnivanje fakulteta. I ovih dana je došlo
do politizacije te teme za koju ja nikad ne bih rekao i smeo da je politizujem. Znate zašto? Zato što ima ljudi, nažalost, u Pirotu, koji žive u Pirotu, a ne raduju se uspehu Pirota. Ovo će biti najveći uspeh. I to da vam kažem, već je izašla javna nabavka za izradu studije opravdanosti za otvaranje fakulteta u Pirotu u okviru univerziteta u Nišu. I to je potpuno nova razvojna šansa svih nas. Svih nas u regionu, svih nas čak i šire od regiona. Nemojmo da zaboravimo ljudi. Na tržištu rada je 38% ljudi sa srednjom školom, 30% ljudi koji imaju samo osnovnu školu. Ako želimo veće plate, ako želimo IT sektor, ako želimo bolju privredu, moramo da menjamo obrazovanje. I Pirot će postati akademski grad. A da ja pitam vas, a gde su projekti, a gde su obećanja, a gde su vizije razvoja drugih učesnika u ovoj kampanji? I baš bih da pričam o njima. Dakle, ko su naši politički oponenti? Najpre, dugogodišnji partner SPS i POKS zavetnici, njima svaka čast. Vode svoju kampanju, bore se za svoje glasače, korektno. Ali imamo jednu Kalimero Papazjaniju listu koja se zove Borci protiv nasilja. Ljudi moji, na toj listi predvodnici su nasilnici. Sa registrovnim dosijeima u Centru za socijalni rad. Verovali to ili ne? Internet nasilnici, ljudi koji se lažno predstavljaju za pisce, koji ono znaju samo da pišu najgore o nama na društvenim mrežama. I ova kampanja, ponavljam, dugo sam u izborima, je zbog njih najprljavija kampanja u kojoj sam ja učestvovao. Kampanja puna mržnje, kampanja puna manipulacija, puna laži, puna osuda. I onda je izbor prost, verujte mi. Ko su oni? Mržnja, a mi ljubav. Oni su mrak, a mi tama. Njihova lica su zgrčena, mi svetlost. Oni su mrak, a mi svetlost. Njihova lica su zgrčena od mržnje, a naše su vesela. Ko će pobediti? Svetlost i ljubav. I na ovim izborima također. Čitam da se plaše za izborne rezultate. Pa mi ćemo da branimo izborne rezultate. Mi, svi vi koji ste na biračkim mestima, izbori moraju da budu fair, demokratski, da pobedi onaj koji ima više glasova, a kad se završe izbori 20. zapisnici, prebrojavanje glasova, ne sme da bude ni jednog lažnog glasa i mi ćemo braniti te rezultate, a ne oni. Oni se izbornih rezultata plaše. Mi se izbornih rezultata ne bojimo jer očekujemo veliku i ubedljivu pobedu. I ko će od njih da vodi grad? Oni ne znaju gde je levo, gde je desno, ne znaju ništa o budžetu. Na listi su pola nezaposlenih, a pola su na državnom budžetu. Oni nezaposleni da vode grad? Pa dajte, nemojte da budete smešni, ljudi. Izbori nisu eksperiment. Ako eksperimentišemo na izborima, veoma su skupi ti eksperimenti. Izvolite kući pa eksperimentišete, kladite se na kladionicama, a grad treba da vode ozbiljni ljudi koji znaju kako se vodi grad. I zbog toga, svega, zaista, ne smemo da prestanemo da radimo, ne smemo da prestanemo da pričamo sa ljudima, ne smemo da prestanemo da pobeđujemo, jer Pirot ne sme da stane, ljudi. Na dobrom govoru. Ja takođe mislim da je Pirot lokomotiva razvoja čitavog regiona. Ako budemo malo skromniji, lokomotiva razvoja Pirotskog okruga. Ali zapamtite, voz ide brzinom najsporijeg vagona. Zbog toga sve opštine u Pirotskom vagonu, u Pirotskom vozu, u okrugu, moraju da se brzo razvijaju. I zbog toga je meni čast i ponos da vučemo ostale za nama i da se svi zaista dobro razvijaju. Idemo! I zato, još jednom,
Vrlo je lak izbor. Samo treba da izađemo svi na izbore u velikom broju. Da pokažemo našu snagu u nedelju na izborima. Olovkom zaokružimo broj 1 na obe liste, pobedimo, Pirot ne sme da stane i očekujemo od vas veliku pobedu, ubedljivu pobedu, pobedu kao nikada do sada, da ih pobedimo potpuno ubedljivo, da imamo legitimitet da vodimo grad. Živjeli! Zajedno, sve smo jači, sve smo bliže.